pisateljica Vesna Dedić održala je promociju svoje nove knjige pod nazivom Izgubila sam sebe, koja je u prodaji širom zemlje. Dedićeva je odlučila da, kako dolikuje, bude zvezda večeri, te je za ovu priliku odabrala ukus vina plantaže 13. jul i predivni ambijent beogradskog restorana Male Vila. Gosti su imali priliku da budu deo jedne lepe degustacije na kojoj su se služila vina Malvazija i Epoha. Uvek je o velikim ljubavima, ako je velika, jedna velika doza nesreće, tuge, razočarenja. Mi ne očekujemo ništa od malih ljudi, od malih ljubavi, od malih poslova, od malih para. Mi očekujemo da napravimo nešto s velikim parama, od velikih ljubavi, od dobrih ljudi i onda ta očekivanja nikada ne mogu biti 100% ispunjena, pa čak ni deca ne mogu roditeljima ispuniti sve želje, niti roditelji deci, a to najviše svi želimo. A kamoli dva nepoznata čoveka kad se susretnu, poljube i krenu da grade jedan odnos. Sve je to jako teško, a može biti i prelepo. Ove tri nedelje, ja znam što ljudi misle romanu i večera sam vrlo slobodna pred vama novinarima, zato što znam da vas ništa ne slaže, znači kažem da je bestseller, bestseller, kažem da je dobro, mnogo je dobro, te večeras hoću da nazdravite belim ili crvenim vinom, ko šta voli. Vino je plantaže, Malvazija, Epoha, kao i uvek, pa ko šta voli.